Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Ivana Antonijević, a vi gledate još jedan intervju izdanju Balkan Info produkcije. Naš današnji gost je doktor, ginekolog Dušan Dule Stanojević, svetski, a naš. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Sviđa mi se to, a naš. Da, da. Sama vaša životna priča je vrlo zanimljiva i interesantna. Vi niste samo doktor za žene, bili ste i jeste još uvek doktor Dulitl za životinje, bili ste profesor na fakultetu, direktor porodilišta, vi ste autori mnogih poznatih knjiga i članaka o medicini i svete ginekologije. Ne znam, da li postoji još neka oblast u kojoj niste... Ima, ima nešto što nisi pomenula, a to je da sam ja jedan mladi tata. Znači, imam ćerku od 4 godine. Pa, nazad. tako da je to... To je najlepša. To mi je trenutno, zvanje, tako je. Mladi tat. Tako je. I zaboravila sam kažem da ste i zaljubljenik u prirodu i borac za njena prava. A to ćemo imati prostora da pričamo kasnije. Još jednom dobrodošli. Kakav je osjećaj biti najbolji i najpopularniji ginekolog u Srbiji? Pa ja ne znam da li sam ja najbolji i najpopularniji, ali sam među dobrim ginekolozima. I nekada među prijateljima, to je mnogo lepo. Prijatelji te cene, poštuju, sa njima se družiš i tako dalje. Međutim, obično takvi ljudi imaju puno ozbiljnih neprijatelja. Ja sam u životu imao vrlo ozbiljne neprijatelje. Ja se nadam da ću u toku ove emisije ispričati jednu priču šta mi, kako to neprijatelji deluju. I obično su neprijatelji ljudi iz struke koji neće stići u životu da zaborave sve ono što ja znam. Dakle, u procesu pamćenja moraš prvo da zaboraviš, pa ponovo da naučiš, pa ćeš onda da saznaš. E, dakle, ti ljudi koji su meni radili o glavi, moram da budem ovako, neće u životu stići da zaborave sve ono što ja znam. I obično su to ljudi koji su vrlo bliski sa politikom i ljudi koji preko politike žele da dođu glave onima koji su vrlo revnosni i koji su vrlo sposobni u svom poslu. Je li to zbog toga što su vaši radovi i udžbenici bili objavljivani u celom svetu? Ne, ja ne volim time da se hvalim, sad ne znam, radovi ovo pa i tako dalje, udžbenici i to, ali sam ja mnogo uradio za ovaj narod. Ja sam bio prvo sekundarac, ceo radni vek sam proveo u Narodnog fronta. Prvo sam bio sekundarac, pa sam bio načelnik porodilišta, pa sam bio direktor klinike, pa posto su me tamo otkačili. Onda sam iz Narodnog fronta otišao i u penziju. Imao sam sreću da imam izuzetne učitelje. Na prvom mestu moram da istaknem profesora Dragomira Mladenovića, koji me i primio na kliniku, koji je ne samo da je poznavao dobro struku i nauku, nego je bio izuzetan čovek. On me naučio da sve ono što radim, a ja sam se uglavnom bavio ginekološkom hirurgijom, dakle, da svaku operaciju prilagodim onom čoveku kome ta operacija odgovara. Dakle, nisam se držao nekih strogih protokola da za, ne znam, za tu i tu bolest ima ta i ta operacija, nego sam prvenstveno lečio čoveka. I svakoj ženi sam prilagođavao operaciju koja je najoptimalnija za njeno zdravlje. Nije svejedno izvaditi ženi matericu koja ima 20-30 godina i izvaditi ženu matericu koja ima više od 55-60-70 godina. Dakle, sve to mora da se dobro sagleda, da se dobro prouči i onda da se kaže koja operacija kojoj ženi odgovara. I ja sam onako poprilično manualno spretan, posvećen sam bio celog života tom poslu i to je urodilo plodom.
Mislim, to je urodilo plodom. Ja sam se više zabavljao i igrao, meni je to odgovaralo, meni je to jako prijelo, ceo taj posao koji sam ja obavljao u Narodnog fronta. Naravno, to je, ja volim da ispričam jednu priču. Ja sam rođen u Ivanjici. Moji roditelji su bili u to vreme učitelji i po potrebi službe završili su učiteljsku školu u Titovom Užicu. I po potrebi službe su došli u Ivanjički kraj. I ja sam se rodio u jednom selu koje se, nećeš verovati, zove Opaljenik. Dakle, onda smo se preselili na drugo selo na planini Javor, koje se zove Bratljevo, i na tom Bratljevu, opet nećeš verovati, rodio mi se brat. Dakle, sve je nekako išlo svojim tokom, ali najveći deo i najlepši deo svog života sam proveo u selu koje se zove Prilike. To je selo na domak Ivanjice, nekih 6-7 km pre Ivanjice, tu sam završio osnovnu školu, tu mi je i moj otac bio direktor te škole, i pošto je moj otac iz Pranjana, to je jedno selo u opštini Gornji Milanovac, on je stalno težio da mi iz Ivanjice vratimo se u Gornji Milanovac, tako da smo se jednog dana 1963. godine doselili iz Prilika u Gornji Milanovac, i to seljenje iz Prilika u Gornji Milanovac je najteži dan u mom životu. U Prilikama smo ostavili Moravicu, ostavili smo društvo, brat moj i ja, naravno, pa čak i moja mama, koja je bila učiteljica. Plakali smo celo leto u tom Gornjem Milanovcu, dok nije došla pozna jesen i kišni dani, i tata je samo rekao, ajte sad da idete u Prilike malo. I mi sednemo na autobus, jedva smo dočekali, dođemo u Prilike, po mrklom mraku, sećam se da je bio decembar mesec, sitna neka kiša pada, u Prilikama samo jedna sijalica na banderi svetli, neki kučići u daljini laju, i mi idemo kod neke žene, kod neke tetka Radmile Bajović, kod koje smo trebali da spavamo, i istog momenta, čim je svanulo, uhvatili smo autobus nazad za Gornji Milanovac i rekli smo, dosta, to je bila noć kada smo raščistili sa Prilikama. Tako da se ta ljubav prema Prilikama te noći onako raspršila. Međutim, i dan danas se osjećam kao Priličanin, ne kao Ivanjičanin, nego kao me neko pita, iako moram ovom prilikom da kažem da navijam za Javor iz Ivanjice, mnogi me pitaju da li navijam za Zvezdu ili za Partizan, ja kažem, ja navijam za Javor iz Ivanjice, jer svi navijači kad navijaju, oni viču napred Zvezda, napred Partizan, napred Borac i tako dalje, jedino Ivanjičani kažu ljulje Javore, tako da, a ne zbog toga ljuje Javor, nego jednostavno taj Javor mi je prirastao za srce i navijan za Javor. A u duši sam ostao Priličanin. Iako sam nekako kasnije napravio sam neku kuću u Pranjanima, to je selo moga oca, i kada igra Prilike protiv Pranjana, ja obavezno sedim na klupi sa upravom Prilika. I svi se iz Pranjanima čude zašto ja sedim sa Priličanima. Pa rekao, ja sam Priličanin, i tako, to je moja priča o tome. Kako je bilo vaše djetinjstvo? Pa upravo to sam, malo nam je dva dana da pričamo o mom djetinjstvu, to je uglavnom sve vezano za te Prilike. Prilike su za mene najlepše selo na planeti. Obično je Moravica, koja sad vidim da je Moravica zagađena i da to nije više to kao što je kad sam ja bio dete. Kupali smo se na Moravici, hvatali ribu na ruke na Moravici, pecali na Moravici, sankali se i skijali na nekom Radovom brdu, koje sad nisam prepoznao kad sam skoro bio u Prilikama. Tu su sve nikle kuće i tu više nema ni sankanja. Skupljali životinje. Gotovo. Da, i u Prilikama sam imao sve životinje iz tog kraja, sem vuka i medveda. Čak sam imao i malu lisicu, koja je mnogo smrdela, i onda je moja mama rekla, ovo ne može da bude u kući. Za divno čudo, moja mama je bila vrlo tolerantna prema svim tim mojim
zahtevima. Ja sam sve što nađem u šumi ja donesem. Imao sam krticu malu u nekom sanduku sa zemljom. Imao sam ježa, imao sam kunu. Nema životinje koju nisam imao. Tamo u tom kraju ima vukova, ali vuka nisam imao. Vuka sam tek kasnije mogao da dobijem od Vuka Bojovića u Zološkom vrtu i malog medveda isto tako. Ima jedna priča za medvede koju sam onako sa Vukom napravio u Zološkom vrtu, ali tada sam zavoleo mnogo životinje i nije nikakvo čudo što sam kasnije, kada sam došao u Beograd, upoznao se sa Vukom i istog momenta smo se zgotivili i bili smo nerazvojni mnogo godina. Znači, nijedan susret u životu nije slučajan. Nije slučajan, ali u prilikama ima jedna druga stvar, a to je što je u jednom momentu, a ja sam živeo u prilikama kad nije bilo malina i tih malinjaka i tako dalje. To je bilo pravo čudo. Jedne godine u Zadruzi kupe sadnice maline i posade, sećam se, tamo pored Moravice. I mi smo išli na kupanje baš u taj deo Moravice da bi mogli da krademo maline. I onda deca, šta ćemo, mi uđemo u malinjak, najedemo se malina, iako još nije bilo maline. Te kasnije su počele maline da pristižu i praktično oporavile ceo taj kraj. Ljudi su se obogatili i onako stasali, ne mogu kažem da su se obogatili, ali stasali na noge i dan dana žive od tih svojih malinjaka. Ali u isto to nekako vreme Zadruga je nabavila i ove bele svinje koje mi danas imamo. Do tada su bile te crne moravke koje nisu bile, bog zna kako, nisu mnogo ni prasile prasića, ali su bile uglavnom masne i nisu bile mnogo mesnate. I na jedan put jedne godine Zadruga kupi jedno 50 krmača belih i sećam se neki čika mlađo, Miletić je bio svinjar seoski i meni se strašno dopadalo da sa njim provodim noći, odnosno uveče, sedim na oboru i gledam kako se prase te krmače. I kad oprasi više nego što ima sisa, krmače obično imaju 12 sisa, i kad oprasi u 13, te krmače su prasili po 20 prasića. Ja onda najlepše proglasim za 13, jer oni ne mogu da sisaju. Ostale prasiće čika mlađo da ostalim seljacima da ih hrane na cuclu, ja ponesem kući i jedno vreme to prase bude kod mene kući, ja ga hranem na cuclu. Ima sam jedno koje je čak išlo sa mnom u školu. I pošto sam imao učijaka jednog koga sam zvao Munja, Munja prati mene i prase do škole, onda ga uhvati i vrati ga kući. Ja sam stanovao kao učiteljsko dete, stanovao sam u blizini i to prase je kao onako belo roze, imalo tragove od Munjinih zuba po sebi. Međutim, jednog dana prase nestane. Ja sam svuda tražio šta je bilo, kako je bilo. Međutim, tek mnogo godina kasnije sam shvatio da je prase završilo u redni. Tako da mi je to bilo onako, nije mi bilo tada u tom momentu mnogo tužno, jednostavno prase je nestalo i gotovo. Ali taj utisak i taj događaj da ja čekam da se te krmače oprase, kada sam mnogo godina kasnije upisao medicinu, ja sam 68. upisao medicinu, te 68. su bile demonstracije. Ja sam bio 4 gimnazije kad su bile demonstracije, završio 4 i nama su zbog tih demonstracija su nama odložili prijemni za septembar mesec, tako da smo prijemni na fakultetu polagali u septembru. I ja sam celo leto razmišljao da li ću da upišem biologiju ili veterinu. Nisam imao ni pojma o toj medicini, ništa. Međutim, imao sam jednog druga iz gimnazije, njegovo ime je Boda Miketić, koji je celog života želeo da studira medicinu. I njegov otac je bio lekar i u jednom momentu on meni kaže: doneo sam lekarsko uverenje i za tebe i za mene, idemo na medicinu. I ja kažem, ajde. A prethodno je, u avgustu su Rusi upali u Čehoslovačku i mog oca su mobilisali i on mi šalje poruku, odnosno zove me telefonom, pošto tada nije bilo mobilnih telefona, 68. Kaže, upisuj se gde znaš, samo nemoj da ideš u vojsku. I ja prvi, konkurs medicina i položim prijemni, tako sam se našao na medicini. I prve 2 godine su nekakvi institutski predmeti, to je fizika, hemija, biologija, anatomija, fiziologija. Tu nema, prvi kontakt sa pacijentom je u 3. godini.
I ja tek vidim šta ću tada da budem. Došle neke babe da im se meri pritisak, dede. Jedan deda meni kaže, sjećam se na internu, besem, imao internu kliniku, internu tu, vežbao sam internu medicinu. Deda meni jedno kaže, ja sam peške došao sa Solunskog fronta, a meni ne daju da peške odem do Kalemegdana. Ja kažem, deda, ja ću doći posle podne da te odvedem do Kalemegdana. Odemo zajedno, ali nisam otišao, on deda je već bio otišao sa klinike i tako dalje. Ali, rekao sam mami da ja neću da budem lekar. Meni se to ne dopada i gotovo. Mama je počela kuka, ja dobre ocene imao i tako dalje. I nekako se ja provučem treću i četvrtu godinu i na petoj godini mi imamo obavezu da provedemo 10 dana u internatu u porodilištu. I sjećam se da je to bio oktobar mesec 1972. godine. U martu mesecu 1972. godine je bila epidemija velikih boginja. Sve žene su pobacile iz kiretira, nijedna nije tela, vrlo retko koja je ostala trudna, tako da smo mi ušli u porodilište, baš u Narodnog fronta, gde je bilo 2-3 porođaja dnevno. I mi smo trčali da vidimo svaki porođaj. Obično u porodilištu ima po 10, 15, 20 porođaja. Međutim, ovog puta vrlo mali broj porođaja, nekad nije bio ni jedan za 24 sata, upravo zbog toga što je pre 9 meseci pre toga bila epidemija. Ali je to ostavilo veliki utisak na mene. I ja sam rekao, tako me je podsjetilo na to moje prasilište iz detinjstva. Ja sam rekao, ja ću samo ovim da se bavim i ničim više. I naravno, kopao sam i rukama i nogama, tada je direktor bio Dragomir Mladenović, da dođem do njega. Kao student sam išao, kao svršeni doktor sam išao tamo da volontiram, da rad, samo da me Mladenović zapazi i to je urodilo plodom i onda sam ja uspeo da dođem do Mladenovića. Mladenović je bio jedan vanserijski i lekar i čovek. On me je naučio kakav treba da budem prema pacijentima i on me naučio svim veštinama kako treba da imam pristup prema veštinama u medicini. Pored toga, on je bio i predsednik, u to vreme predsednik ginekološke sekcije Srbije i mene je odmah uzeo za svog sekretara ličnog, da vodim korespondenciju sa svim ginekolozima u Srbiji. I ja sam u to vreme, to je bila 77. 78. 79. godina, poznavao svakog ginekologa u Srbiji. Znao sam ko gde radi, ko šta zna, ko kako radi, ko kako izgleda i tako dalje. I strašno mi smeta što danas mladi ljudi prvi neki stručni sastanak hoće da idu u Lisabon. Ja sam mnogo godina kasnije ja postao predsednik ginekološke sekcije Srbije, pa sam ih vodio u Vranje, u Lebane, u Kosovsku Mitrovicu, u Kruševac, u ovo dole, ne mogu setim sad imena kako se zove, ja obično volim da kažem, nisam popio memoriju, pa onda Leskovac, u Leskovac, pa u Niš, pa gore u Suboticu i tako dalje, da upoznaju svoju zemlju, u stvari da upoznaju svoj narod. Jer imam utisak da mladi ljudi se između sebe ne poznaju. I onda je veliki problem da poznaju ljude oko sebe. Vi ste nove generacije. Ne, nove generacije su, što se tiče intelekta, sjajnije, bolje su od nas. Ali moraju malo više da se druže. Koliko ste porodili ženu u svojoj karijeri? Pa, otprilike, kad sam to računao, to je negde između 20 i 30 hiljada. Da li je bliže 30 hiljada ili je bliže 20 hiljada, to teško možda se kaže. Ali svojevremeno, moram odmah asocijacije, ja funkcionišem ovako kada razgovaram u emisiji pomoću asocijacija. Šta me asocijira, ja to počnem da pričam. Tako je, ne. Bio je zamenik direktora klinike, zamenik Mladenovićem je bio neki Radeta Prica. I onda je on, kad sam došao, on me je savjetovao da vodim jednu svesku
knjigu, gde ću svakog dana upisati koliko sam žena porodio i koliko sam žena operisao, tako da na kraju imam to, međutim ja to nisam imao kad da, imao sam preča posla i onda o tome nisam vodio računa. Inače, taj Radeta Prica je isto bio jedan sjajan doktor i sjajan čovek. Moram da ispričam jednu anegdotu za njega. On je bio glavni dežurni, znači kad ste glavni dežurni, vi ste praktično direktor klinike. On je bio glavni dežurni, ja sam bio na specijalizaciji i u toku noći dolazi jedna mlada cigančica polumrtva. I odmah su dijagnostikovali u to vreme, ja sam onako se našao u čudu šta je bilo, u to vreme su dijagnostikovali da je iskrvarila, da je u pitanju vanmaterična trudnoća. I sad hitno, to hitno pravo iz sa prijema nose je u operacijonu salu i u operacijonoj sali anesteziolog kaže donesite krv, daćemo joj krv, ne znamo ni koja je krvna grupa, ne znamo ništa, da je damo bilo koju krv, onako. A profesor Prica kaže ja sam krvnogrupni altruista. I tad sam prvi put od njega čuo za taj izraz. Ja sam krvna grupa nulta negativna, koja sme svakome da da krv, a može da primi samo svoju krv. I onda profesor Prica leže na neka nosila pored operacionog stola i imamo u operacioni sali imamo jednu pumpicu, ubode anestezijolog njemu iglu u venu, pa preko cevi ide, nađe venu od te male cigančice i pumpa direktno, ispumpava iz profesora Price direktno u tu cigančicu. I na toj pumpi ima brojač koliko mu je, da ne mu ne uzme svu krv, koliko mu je ubacio krvio. I kad je otprilike jedno pola litra uzeo profesoru i prebacio cigančicu, ona je počela da pokazuje vitalne znake, srce je proradilo i tako dalje, da sad to ne pričam. I onda smo nju operisali i sutra dan ona stoji pored prozora i puši. I profesor Prica je uvek bio elegantan, u belom mantilu, na njegove, na pantalone, toj prvi prednji šav može se posečer, koliko je to sve zategnuto i tako dalje. Ona ilazi i ugleda je i kaže, gospođo, ona stane, puši, onako gleda ga, kaže, da li znate vi ko sam ja? Ona ga onako pogleda ko od bebe i kaže, nemam pojma. I onda je on to svima ispričao. Naravno, nismo mi to vidjeli, nego on pričao kako ona nema pojma ko je on i tako dalje. A on je dao pola litra krvi. A on je dao pola litra krvi te noći kada je njoj bilo najpotrebnije. Da nije bio on glavni dežurni, ko zna šta bi bilo sa njom. Eto, to je što se tiče toga. Tako da sam ja uz te ljude porastao i uz te ljude ja ne mogu da budem, što kaže, ne mogu da budem drugačiji. Inače, pošto sam pogledao ova tvoja pitanja, moram sad ovde imam asocijaciju za mog oca. Samo da kažem da je to isto jedan izuzetan čovek bio. On je od jednog siromašnog seoskog dečaka uspeo da napravi ogroman profesionalni uspeh. On je rođen u selu Pranjani. Otac mu je bio ratni vojni invalid iz Prvog svetskog rata. Bili su strašno siromašni, tako kada se on rodio, cela familija je plakala, jer je on imao starijeg brata, to znači da će imanje, još koje nikakvo, da se podeli na dva dela. I onda je nekim čudom seoski učitelj, čije ime sam zapamtio Zdravko, ali ne znam prezime, je rekao mom dedi da bi moj tata trebao da ide u školu, jer je najbistriji od sve seoske dece. Tako da je moj otac krenuo da se školuje i ima jedna zanimljiva priča, on je iz Pranjana za vreme rata išao peške u školu u Gornji Milanovac. A Milanovačka škola je za vreme rata radila dva dana u nedelji, tako da su oni krenu u 3 sata ujutru i u 7 su u Gornjem Milanovcu, budu u školi, njih trojica, jedan od te trojice je moj otac, i kad se završi škola negde oko 1 sat, onda oni polako kraću nazad u Pranjane i oko 4-5 sati su nazad u Pranjanima. To je sve trajalo za vreme rata. I ima jedna zanimljiva priča, a to je kad je bio 21. oktobar, kad je bilo streljanje u Kragujevcu,
Nemci nisu imali dovoljno ljudi za streljanje u Kragovicu, pa su došli u Gornji Milanovac, pošto je to blizu, i počeli su da kupe ljude u Gornjem Milanovcu. I oni su baš toga dana došli u školu, moj otac i ti dečaci, međutim, nastavnik u školi je osetio da nešto nije u redu, da su ne, i rekao je, deco, idite vi kući. I oni se spakuju, dođu kući, dođu u Pranjane, u Pranjanima i dočeka otac od ta dva dečaka, to je bio neki čuveni Mileta Prodanović, koji je bio i narodni poslanik između dva svetska rata, i rekao, šta je bilo? Kaže, rekao nam učitelj da nešto Nemci trkelji su po gradu i da se mi vratimo kući. I onda on rekao, ne može to tako, Nemačka je ozbiljna sila, vraćajte se u školu. I oni se ponovo 40 km vrate u Gornji Milanovac, dođu tamo u Milanovcu, Nemci pokupili koga su pokupili, oni ponovo dođu, nemaju nikog u školi, oni se ponovo vrate u Pranjane. Tako da su za jedan dan dva puta otišli i vratili se i prešli su za taj jedan dan skoro 160 km. Tako da je to je, onda je on dobio da službuje u Ivanjičkom kraju, završio je višu pedagošku, pored učiteljske, završio je višu pedagošku istoriju i geografiju, završio ekonomski fakultet i bio je jedno vreme predsednik opštine Gornji Milanovac, jedno vreme je bio zamenik direktora Beobanke, pa je bio zamenik guvernera Narodne banke Srbije i zamenik guvernera Narodne banke Jugoslavije. Bio je šef pregovaračke misije sa Međunarodnim monetarnim fondom nekoliko godina i onda je došla 1986. godina. On je u jednom momentu meni rekao, Slovenci se zalažu da mene penzionišu, a u to vreme zakon je bio takav da ako imaš ili 65 godina ili 40 godine radnog staža i ideš u penziju, on je imao 42 godine radnog staža i 59 godine života i onda je penzionisan, tako da je otišao u penziju. Jedno vreme je bio na Kosovu likvidacioni direktor Kosovske banke i umro je u 63. godini, u 65. godini, 93. godine, 1993. Ali 1991. godine kad je počeo rat, ja ga pitam, tata, kakav je ovo rat, šta se ovo dešava? Nas dvojica smo imali vikendicu u Deliblatskoj peščari i okopavamo paradajz, on i ja, i on kaže, slušaj, kaže, mi se sada verski cepamo, a kad se rat završi, onda ćemo se deliti na bogate i siromašne. I tako je ispalo. I to sam jednom prilikom ispričao Vuku Bojoviću i on kaže meni, kaže, stalno se sećam proročkih reči tvoga oca, iako se njih dvojica nikada nisu upoznali. Za vas kažu kolegije da ste, u stvari da nema granica šta vi možete u svojoj profesiji da postignete, tako da ste i osmislili neke patente u ginekologiji koje se danas primenjuju. Pa ja sam, recimo, ja sam 6,5 godina bio upravnik ginekološke klinike u Narodnog fronta. Za tih 6,5 godina nikome nije falila dlaka s glave. Iako sam bio potpuno apolitičan, to znači da nisam iza sebe imao. Svi koji su politični aktivni i koja je neka stranka koja je na vlasti postavi za direktora, oni iza sebe imaju štampu, imaju medije iza sebe i nikada mediji neće udariti na tog direktora da pričaju on je ovakav i ovakav, ne, to ne dolazi u obzir, jer praktično država stoji iza takvog jednog postavljenja. Ja nisam to iza sebe imao i plašio sam se stalno da se nešto ne desi, onda će biti katastrofa. Na moju sreću, nijednoj ženi nije falila dlaka s glave. Na osnovu tih pokazatelja koje postoje u porodilištu može se govoriti uopšte o akušerskoj službi. Može se govoriti o akušerskoj službi koliko žena umire na porođaju u jednoj zemlji, kakva je akušerska služba, i na osnovu toga koliko se materica izvadi posle porođaja može se govoriti o akušerskoj službi. Dakle, ukoliko vi svaki čas jednu matericu izvadite nedeljno ili u 10 dana, onda nešto nije u redu sa tim porođajima, nešto nije u redu sa akušerstvom koje vi promovišete. Nikada se nije desilo da, kažem,
ništa se desi ružno u ginekološkoj klinici Narodni front, kad sam ja bio direktor. Naime, 1980. i neke godine bio je svetski kongres ginekologa, mislim da je bio u Pragu. I tom prilikom, znači pre 40 godina, tom prilikom je doneta odluka da sve što uđe živo u porodilište mora živo i da izađe. Ne sme ni jednoj ženi u porodilištu ne sme ništa ružno da se desi. I onda sad kad čujem da se nešto ružno desilo u porođaju, onda kažem, rekao, Bože, da li je moguće da smo mi na tom nivou, da ne možemo da odgovorimo tim zahtevima, da ne sme ništa ružno da se desi ni ženi, ni detetu u toku porođaja. Sad kad se ovo desilo u Narodnog fronta, kad se desilo ovo s ovim vakcinama, to me je dosta pogodilo, međutim, ja imam za to jedno objašnjenje, a to je, obično se kaže ko je kriv. Ja ne želim nikoga da okrivljujem i da kažem ova je kriv ili ona je kriv, ali jedna stvar postoji, a to je ovo društvo je dalo silne pare da se naprave dve klinike, da se napravi klinika u Višegradskoj i da se napravi klinika Narodni front. I da pored te dve klinike postoji još tri prateća porodilišta, to je porodilište u Dragiši Mišović, porodilište na Zvezdari i porodilište u Zemunu. Optimizovano je tako je optimizovano da klinika u Višegradskoj može otprilike da ima između 7 i 8 hiljada porođaja i da to lagano odrade, jer oni imaju najveći broj porođenih kreveta i imaju 400 postelja za porođene žene. Klinika Narodni front može da ima od 5,5 do 6,5 hiljada porođaja. Znači, to je optimizovano tako da žene koje dođu budu nadgledane adekvatno, da se lepo porode, da nema nikakvog problema da im se nešto desi. I ova tri porodilišta da imaju negde oko 1,5 porođaja. Međutim, već nekoliko godina klinika u Višegradskoj ima 4,000 porođaja. Umesto da imaju 8, oni imaju duplo manje. A klinika u Narodnog fronta ima 8,000 porođaja. Umesto da imaju bar za 2,000 manje. A ginekološko odelenje u Dragiši Mišović ima 4,000 porođaja. Oni rade vanserijski naporno. Najnapornije od svih porodilišta u Beogradu rade porodilište u Dragiši Mišović. I sad pazite, te izveštaje neko mora da dobija i da se pita u ministarstvu, u fondu, zašto klinika u Višegradskoj radi tako malo. Jer je društvo dalo ogromne pare da oni rade mnogo više. Jer oni imaju iste plate kao svi ovi ostali. A klinika u Narodnog fronta radi toliko umesto da radi manje. I naravno, kad ti možeš da budeš udarnik 15 dana, ako ti smena traje 15 dana, radna akcija traje 2 meseca. Ali ako je radna akcija non stop, nekoliko godina, pa ti ne možeš da budeš udarnik. Ti moraš negde da pogrešiš. I naravno, pogrešiš tamo, ja sam svojevremeno govorio tim nekim ljudima koji su bili u ministarstvima raznim, da je najosetljiviji deo srpske medicine porodilište. A pogotovo na nekoj ginekološkoj klinici. Kad sam ja postao direktor, ja sam odmah sutradan otišao kod profesora Mladenovića i rekao mu, profesore, imam čast da vam kažem da sam ja od danas direktor klinike Narodni front. On kaže, on je mene zvao Gosindule. Kaže, Gosindule, vi morate da vodite računa o tri stvari na klinici. Na prvom mestu to je porodilište, na drugom mestu to je operaciona sala i na trećem mestu to je dečiji boks. Znači, ako se desi tu, na ta tri mesta, neki kiks, onda vi morate da podnesete ostavku. Mora da budete smenjeni. Ako neka žena, baš su to njegove reči, ako neka žena na sterilitetu ne može da ostane u drugom stanju, onda je to problem samo te žene. A ako žena umre u porođaju, onda je to državni problem. I ovo je državni problem, ovo što 600 dece nije dobilo adekvatnu zaštitu. To je državni problem.
I onda mi on ispričao jednu priču, naravno to je priča iz 1958. godine. Prvi direktor, moram ovo da ispričam, to je važno da ljudi shvate. Prvi direktor posle Drugog svjetskog rata na ginekološkoj klinici u Višegradskoj, koja nije bila u Višegradskoj, a to je tu, bio je neki Siniša Tasovac. Siniša Tasovac je bio sve i svja u srpskoj ginekologiji. I on je negde 50. godine rekao da ne može Beograd da ima samo jednu ginekološku kliniku, nego mora da ima dve ginekološke klinike. I on je inicirao da se napravi ginekološka bolnica u Narodnog fronta. I ginekološka bolnica u Narodnog fronta je napravljena 1955. godine. On je svakoga dana posle svog radnog vremena dolazio na ginekološku kliniku Narodni front da im pravi vizitu godinu dana. I posle godinu dana rekao je, vi sad možete samostalno da radite. Međutim, tri godine posle toga bude epidemija u dečijem boksu, 20 i nešto beba je umrlo od meningitisa, iako direktor ništa tu nije bio, direktor koji je bio jedan sjajan ginekolog mora je da podnese ostavku, odnosno smenjen je. A taj direktor je bio neki Dobrivoje Lukić. A Dobrivoje Lukić je bio poznat po tome, ti si mlađa pa ne znaš šta imena, Dobrivoje Lukić je bio poznat po tome što je bio iz Mostara. Prvi je u Mostaru, pre Drugog svjetskog rata, dao skalpel u ruke Isidoru Papu. A Isidor Papo, možda si čula za njega, je bio prvi načelnik Vojno-medicinske akademije posle Drugog svjetskog rata. Bio je strah i trepet na Vojno-medicinskoj akademiji i bio je strah i trepet u celokupnoj srpskoj medicini. I on je, verovatno, Isidor Papo je kumovao mnogo da Dobrivoje Lukić bude prvi direktor te ginekološke bolnice, jer je Dobrivoje Lukić, a on zaposlio na Vojno-medicinskoj akademiji na ginekološko odelenje i kažu da je jedini čovek koji se obraćao Isidoru Papu sa Isidore bio upravo Dobrivoje Lukić. Svi ostali su ga oslovljavali sa druže generalne. Tako da je Dobrivoje Lukić bio i tekako značajan čovek i morao je da podnese, odnosno da bude smenjen, jer se desilo to u dečijem boksu što se desilo. Naravno, ove dve klinike, Višegradska i Narodni front, uopšte ne sarađuju. Oni dva direktora ne sarađuju da kažu jedan drugom, ej ti, zašto ja imam ovoliko porođaja, zašto ti imam. Dosadašnji direktori uvek su sarađivali. Šulović, koga se verovatno svi sećaju, i Mladenović su bili na svakodnevnoj vezi. Ako se nešto desi u Narodnog fronta, ovaj obaveštava Šulovića, ako se desi na klinici, Šulović obaveštava Demču, tako su zvali Mladenovića. Tako da i kasnije direktori kao što je Spasoje Petković, kao što je Nebojša Radunović i ovamo kao što su Runić i ja, mi smo sarađivali i tekako. Raspravljali smo o tome ko, kako, ko, koliko ima ovako, ovo je sad potpuno... Oni su se odvojili jedan od drugoga i uopšte ne sarađuju. Niko u ministarstvu ne vidi da ovi rade duplo više, a ovi rade duplo manje. Pa to tako ne može. Ne može neko da radi sa opterećenjem, a neko da radi bez opterećenja. Dule, vi ste prvi u istoriji srpske ginekologije koji je izveo, ajde nazovemo, porođaj na odloženo ili na rate. Kako to je izgledalo? Kako ste uopšte došli na tu ideju? Prvo, to nije moja ideja, sam to pročitao, da je neko to uradio. I onda je došla jedna žena iz Aranđelovca, koja je ostala prirodno trudna sa trojkama. Neka Isidora. I obično se taj porođaj sa trojkama dešava mnogo vremena ranije nego što je to slučaj i krenuo je porođaj u jednom momentu ranije. I sad to ranije je iziskivalo da se ona ranije porodi i da rodi nezrelu decu, što bi nesumnjivo dovelo do toga da se borimo za tu decu posle porođaja. Ja sam joj predložio da, kad sam vidio da će se poroditi, da probamo da se ona porodi sa jednim detetom, a da zaustavimo porođaje, to drugo dvoje dece ostanu u materici. Da probamo,
Pa ja u tom momentu nisam znao da će to biti moguće, ali sam čitao da je to jedan ginekolog pre mene uradio sa blizancima. A sa trojkama sam možda prvi ja to uspeo. I onda je krenuo porođaj, ja sam rekao da idemo da se porodi, ona se porodila. I kad se porodila, ja sam rekao, u redu, sad ćemo stavimo serklaž i da vidimo, da zadržimo ovo dvoje dece unutra. Ova čerka je ta prva koja se rodila, stavili smo je odmah u inkubator i ajde da sačekamo jedno vreme, jer su ovo drugo dvoje dece sada pod velikim stresom i kad deca budu pod stresom u toku porođaja, onda ona brže sazrevaju nego što bi čovek očekivao, nego što bi njihovi vršnjaci sazreli da nisu pod stresom. I sad ja, to je bilo popodne, sjećam se neki petak ili subota, popodne je to bilo. I ja kažem, sad ćemo da vidimo, da sačekamo šta će biti u toku noći. U toku noći ona je imala malo kontrakcija koje su se smirile, ali ja dođem posle tog porođaja, zove me Dragan Đurišić, to je poslovođa zoološkog vrta, i kaže, Dule, molim te, dođi u zoološki vrt, porađa se neka koza, ne možemo da je porodimo. I ja kažem, dobro, evo, rekao, sad ću ja dođem, porodimo mi tu kozu, i pošto sam ja onako specijalista za porođaj svih životinskih vrsta, porodimo mi tu kozu, i sednemo ja i Dragan u onaj restoran u zoološkom vrtu, pijemo kafu, i rekao, Dragan, ja ti ispričam nešto. Šta mi se danas desilo u porodilištu. Ja mu ispričam da sam porodio i da sam drugo dvoje dece ostavio, a on meni kaže, Dragan, si isto onako čovek prirode, kaže, Dule, pa da li je to moguće? Rekao, veruj mi da ne znam, ni ja, vidjet ćemo šta će bude, do ujutru će možda morati da trčim da skidam serklaž koji sam stavio i tako dalje. I ja ujutru dođem, nema, kontrakcije prestale, žena se dobro osjeća, ja onda sačekam, odem do Čačka, nešto da obiđem neku moju tetku i vratim se opet, mirne kontrakcije. I ja uveče zovnem jednu, prvo zovnem tvoga oca, Jovu, sa kojim sam veliki prijatelj, i kažem, Jovo, slušaj, taka i taka stvar, porodila mi se, kažem vam, Dule, da ti kaže nešto, da ti Jova nešto nauči, ako nauči me, molim te, kaže, prvo ćemo da sačekamo da to sve dobro prođe, pa ćemo napisati jedan članak u Ilustranoj politici, i rekao, dobro. Vidim ja da je ovo mi ne pada na pamet, ništa. Međutim, zovnem neku Draganu Minić, koja je iz konkurentske kuće, iz Večernjih novosti. Isto sam s njom dobar, rekao, slušaj, Dragana, taka i taka stvar. Uveče to bilo, uveče negde, sad subota večer, pred 8 sati. Ja njim kažem, rekao, slušaj, Dragana, taka i takva stvar. Porodio sam jednu ženu, ostalo je dvoje dece u materici, sinoć sam je porodio, znači prošlo je 24 sata. Ona tog momenta shvati šta se događa i kaže meni, zove me za 5 minuta, sačekaj malo. Ona je zvala svog glavnog urednika, jer zna da se tada vrši prelom štampe, i rekla mu, molim te, ostavi mi za naslovnu stranu, imam ekskluzivnu vest. I za 5 minuta se ja i Dragana čujemo. Kažem, ispričam šta je bilo, i sutra dan na naslovnoj strani izađe tekst da se ta i ta u Narodnog fronta porodila, a da je ostalo dvoje dece, porodila se još trudna i tako dalje, i tako dalje. I sad zovu me neki ljudi, ginekolozi, šta je to, ja ispričam, međutim sutra dan je bila nedelja. U nedelju sad dolazi, još se ništa ne zna, još ne radi štampa, ne radi ništa. Do novosti pošalju svoju ekipu sa fotografom, sa reporterom, i ja ih odvedem kod žene koja se porodila, oni je slikaju, i u ponedeljak izađe reportaža na duploj strani u novostima, i o toj Isidori, i o svemu i svačemu i tako dalje, tako da je novosti su to izeksploatisale maksimalno. Naravno, kad je prošao jedno 7-8 dana, ženi pukne vodenjak, dobije bolove i porodi se sa to drugo dvoje dece. I ono što je zanimljivo, to je da to prvo dete je ne vidi dobro, jer je bilo po strašno velikim opterećenjem kiseonika, ali pošto ima dobro okruženje sa dedom i sa babom i sa roditeljima,
ta mala je pijanistkinja, osvaja nagrade za klavirom po celoj Evropi. Tako da, mislim da se zove Iskra. Ne mislim, nego sam siguran da se zove Iskra, jer je prva rođena i, ovaj, i ta deca imaju sad sigurno jedno 15 godina. Možda i više. Imaju više od 15 godina. Tako da su velika deca. Ovo dvoje dece je potpuno u redu, a ta prva devojčica mislim da ima neki problem sa vidom, ali to je ali tako. Ali ima drugi talente. Jeste, ali je došlo da izražaje taj njen talent. Vi ste ovi izvodili operacije sa urođenim anomalijama i to ste opet bili, kako ga kažem, prvi i glavni. A jeste, to je... Šta znači to? Da to se je, neko rodi recimo, bez rodi polog se, organa? Rodi recimo. Se bez vagine i bez materice. I taj, taj sindrom se zove Rokitanski sindrom po nekom Karlu Rokitanskom koji je bio direktor patološkog instituta u Beču. I on se smatra ocem patologije uopšte. Rokitanski je bio jedan izuzetan čovek, naravno on je prvi taj slučaj i opisao. Odmah moram da kažem da je njegov učenik, neki Đorđe Joanović, koji mu je bio i asistent, jedan od osnivača medicinskog fakulteta u Beogradu. Naime, medicinski fakultet su osnovali Batut, Đorđe Joanović Batut, zatim taj Đorđe Joanović i Vojislav Subotić. Dakle, njih trojica, prvi dekan je bio Batut, pa drugi dekan je bio Jovanović, Slavoljub, a treći je bio Đorđe Joanović i to je bio dekan u tri mandata, što niko nikada nije bio. Njegova sudbina je onako tragična, ovaj, ali neću ovom prilikom da pričam o toj sudbini Đorđe Joanovića, ovaj, nego, eto, to mi je ovako palo na pamet zbog Rokitanskog. I Rokitanski je opisao taj sindrom da se devojčice rađaju bez vagine i bez materice i to se rađa otprilike jedna devojčica na 4000 ženske dece. Znači, ako mi imamo 60.000 novorođenih beba u Srbiji, 30.000 su devojčice, kad to poredimo sa 4000, znači otprilike jedno 7-8 devojčica u Srbiji se godišnje rađa sa sindromom Rokitanskog. I onda postoje više tehnika, moj profesor Mladenović je koristio jednu, međutim ja sam od Save Perovića, čuvenog dečijeg hirurga iz Tiršove, iz klinike za dečije bolesti Tiršove, od koga sam mnoge stvari naučio, između ostalog i to, naučio sam i tu tehniku da koristimo deo debelog creva. Tako da sam uz Savu to ovako usavršio i posle kad je Sava umro, ja sam ostao da se time bavim i dan danas to radim, iako sam odavno u penziji i radim samo privatno. A jel te osobe posle mogu normalno da se ostvare kao majke? Te osobe mogu da imaju normalan seksualni odnos, ali ne mogu da se ostvare kao majke, jer da za majčinstvo je potrebna materica. E sad, pre nekoliko godina su Šveđani neki počeli, ja kažem neki, jako tačno znam te ljude, ovaj, su počeli sa transplantacijom materice, međutim, ispostavilo se da to je mnogo zahtevno, da je mnogo bolje i bolja varijanta surogat majke, da vam neko drugi rodi dete. I to se obilnije koristi u svetu nego što bi eventualno da vam transplantiraju nečiju matericu, pa vi sad treba pijete lekove protiv da ne odbacite tu matericu i tako dalje i ko zna da li možete da ostanete trudni. Ovako je to izvesnije ukoliko uzme se vaša jajna ćelija, ubaci se u drugu osobu i ta druga osoba vam rodi dete. Tako da je to ekonomski isplativije nego ovo što eventualno sa transplantacijom materice. Inače, vi i vaš tim lekara ste poznati i po promeni polova, odnosno ljudi iz cijelog sveta su dolazili da menjaju polova. To je opet tu operaciju usavršio i ustanovio profesor Sava Perović. Naime, mi smo počeli, odnosno Sava Perović je počeo to da radi i tako smo se Sava i ja upoznali. Upoznali smo se tako što je on tražio nekog ginekologa
koji dobro barata sa vaginalnom hirurgijom. Dakle, što može da uradi sve kroz vaginu. A te vaginalne operacije, to vam to je, ne je rekao jedan ginekolog u Narodnom frontu, da me podsjećaju na pravljenje broda u boci. Dakle, sve morate da uradite kroz vaginu. Tako da je Sava tražio nekog takvog, ja sam tu bio vrlo vičan, i onda smo se Sava i ja sprijateljili i počeli da se družimo, i Boga mi, družili smo se sve do njegove smrti. Naime, posle Savine smrti, tu tehniku, odnosno tu taj patent je nastavio da sprovodi Miroslav Đorđević. On me je prihvatio i dalje, ja sam i dan danas sa Miroslavom korođeni brat, ali ne bavim se više time jer sam dosta u godinama i to zahteva onako dugo odsustvo od kuće u toku samo jedne te operacije, ja to više ne mogu. I onda moji neki naslednici sarađuju sa Miroslavom. Naravno, dolazili su ljudi iz celog sveta, iz Japana, iz Kanade, iz Amerike, iz Australije, nekoliko pacijenata bilo, jer mi smo bili poznati po tome da to radimo najbolje, ne mogu da kažem najbolje u svetu, a mogu i da kažem. Zato što smo direktno priznanje to dobili od nekog Amerikanca. Naime, bio je neki simpozijum u Oslu, i baš o transseksualnoj hirurgiji. I bio je jedan Amerikanac iz Arizone koji je govorio da je laparoskopska hirurgija u tom domenu hirurgija izbora. I onda kad sam ja prikazao rezultat da sve to može da se uradi bez laparoskopije kroz vaginu, on je javio se za diskusiju i rekao sledeću rečenicu: ja se izvinjavam ovoj ekipi iz Beograda, ja sam mislio da je laparoskopija metoda izbora, a sad vidim da oni smatraju, a i ja se slažem sa njima, samo što je to mnogo teže, metoda izbora, u stvari ovo što oni pričaju, to je da se sve može uraditi kroz vaginu. Tako da je to onako direktno priznanje bilo coram publico, pred svima. Pa jeste, to je istina. Jeste, to ne da je istina, nego to je sve tačno. I činjenica. To je tačno, to mora čovjek da bude jako vešt. Je li bilo nekih najtežih slučajeva u vašoj karijeri gde ste bili u nekoj bezizlaznoj situaciji? Pa, ja sam radio takav posao, naime, kad sam došao na kliniku, Mladenović je bio gospod Bog otac Savaot. I stalno su ga zvali sa hitnog na hitnog. Čim se nešto desi, odmah njega zovu, odmah on, ko da ima čarobni štapić, reši situaciju i nema nikakvog problema. Onda sam ja, kao mlad doktor, mislio, rekao: Bože, kad li će doći dan da mene ovako zovu, da ja rešavam i tako. I to vrlo brzo dođe. Dođe taj dan, i onda sam ja jedno deseta godina radio da me zovu samo sa hitnog na hitno. Doktor za život. Doktor pitanje života ili smrti. Kad je u pitanju pitanje života i smrti, onda zovete Duleta. I onda tako ja trčim po klinici samo sa hitnog na hitno. Tako da mi to onako nije teško padalo, čak mi je onako dizalo adrenalin, što me je činilo mi neko unutrašnje zadovoljstvo. Inače, najveće zvezde Srbije su se kod vas porađale. Bilo je tu žena fudbalera, pevača, kriminalaca, političara. Zvezde. Sviđa mi se što si rekla da su zvezde Srbije kriminalci. Pa jedan period su i bili, a Boga mi, kako je vreme, ništa se nije promenilo. Ne, ja moram da kažem ovako, na moj taj stručni život uopšte, uticalo je četiri, pa da kažemo i pet ljudi. Sad ću sve da ih nabrojim. Prvo, uticao je moj otac, koji je bio, onako bio sav srećan što mu je sin doktor. Drugi čovek je profesor Dragomil Mladenović, koji je na mene uticao da postanem dobar. Mladenović je operisao od 6 sati ujutru
I jedini sam ja dolazio svaku jutro u 6 sati i čekao ko će da zakasni na njegovu operaciju. I onda kad on zakasni, kad taj neko zakasni, on kaže zovite Stanojevića i ja dođem i učestvujem, asistiramo, tako je, to je trajalo 5 godina dok on nije otišao u penziju. Treći čovek koji je uticao na mene stručno mnogo, to je Sava Perović, koji mi je praktično otvorio vrata svete. Ja sam sa Savom putovao dosta po svetu i radili smo demonstrativne operacije svuda po svetu. I moram da ispričam da sam bio vrlo ponosan. Bio je Evropski kongres urologa u Barceloni i kongres je otvarao Juan Antonio Samaran, čuveni predsjednik Olimpijskog komiteta svetskog. Ja kažem Savi, ja i Sava sedimo u sali i kažem Savi, rekao, Savo, sigurno mu je ovaj urolog, prvi urolog Španije, nešto ga operiso urološki i onda je zovno njega da mu otvori kongres. I svi su doneli fotoaparate, samo Sava i ja zaboravimo fotoaparat u sobi, tako da se nismo slikali sa Samaranom. Ali dobro, kongres je otvorio neki Soli Barcels, predsjednik urologa Španije, i on je bio poznat po tome što je istovremeno glumac u Narodnom pozorištu u Madridu. I bila je prikaz tih njegovih uloga u Madridu. Mi smo svi bili fascinirani, na platnu su nam prikazivali njegove slike i tako dalje. I u jednom momentu, kad je bila ta naša seansa, a naša seansa je bila nešto u vezi dečije hirurgije, gde sam ja nešto učestvovao sa Savom u toj operaciji, i taj Soli Barcels kaže, sa nama u sali je čuveni profesor Sava Perović iz Beograda, ja ga molim da izađe da on prodiskute ovo, i Sava ustaje, ja kažem neko. I ja sam bio toliko ponosan što sedim sa Savom u sali da je to onako za mene bilo fascinantno, jer sam bio tada jako mlad. Uglavnom, Sava je bio treći čovek koji je ostavio utisak na moj život, stručni. Četvrti čovek je bio Vuk Bojović, koji me je naučio kako to sve treba reći što radiš. Do tada sam ja onako radio i nikom ništa nisam pričao. Međutim, od Vuka sam naučio da sve što čovek uradi treba da kaže da bi ljudi znali, jer ako ne kažeš to što radiš, to je onako zalud ti cela radnja. E sad smo došli do tog petog čoveka. Ti si mi rekla da su mnogi sportisti. Naime, moj dobar prijatelj je Žarko Zečević iz Partizana. I praktično on mi je, ja sam prvo njegovu ženu porađao, a onda je, zahvaljujući Zeki, sam porodio sve žene fudbalera i košarkaša Partizana. Tako da su uglavnom žene te koje su sportistkinje iz Partizana dolazi bili moji pacijenti. Naravno, na klinici u Višegradskoj su se porađale žene iz Crvene zvezde. Iako ja ne navijam ni za Zvezdu ni za Partizan, ja sam na početku rekao da navijam za Javor iz Ivanjice. Sam preko Zeke postao poznat kod tih sportista. Jednom prilikom Dragan Kićanović, kad smo se našli u nekom društvu, Kića mi je rekao, kaže, sve naše žene porađao je Dule, a asistirao mu je Zeka. Tako da je, zahvaljujući Žarku Zečeviću, sam postao poznat i među sportistima. A porađili ste, to je bilo udarna vest i Cecu Bevačicu. Ne, Cecu nisam porađao, iako Cecu jako dobro znam, Cecu nisam. Sve te porođaje sam zaboravio. Ja inače zaboravim sve što je onako, ja samo kažem mojim asistentima, oni kažu, jao šefe, ali smo se namučili oko neke stvari. Ja kažem, ovo zaboravite, sutra nas čeka novi problem. Tako da, sve jedinog porođaja koga se sećam, sećam se porođaja Goce Tržan. Ja sam nju porađao. A zašto ga se sećam? Nije to bio neki težak porođaj. Sećam se da se Goca porađala ceo dan i da sam ceo dan molio, obično ne dozvoljavam da mi neko kaže
da treba ili ne treba da se radi carski rez. Ja sam ceo dan Gocu molio da uradimo carski rez. Goca je rekla, ne, ja ću se poroditi, ja sam onda vodio samo računa da mi dete bude dobro. I bilo šta da je bilo, da je zafalilo detetu, ja bi bez milosti otišao da uradim carski rez. Međutim, za neku sreću i neko čudo, dete sve vreme porođe je bilo dobro. I na kraju, predveče, negde Goca se porodi i rodi dete od 4 kila. Dakle, ogromno dete za nju, ona nije mnogo velika. Ali, kažem, jedino se tog porođaja sećam, jer sam je molio ceo dan da se uradi carski rez. Inače, ostale sve porođaje sam zaboravio. Tako da nisam mnogo tih pevačica porodio i tako da je kažem šta, ali sportiste, žene sportista Partizana i sportiskinje jesam. Pa sad ide u stvari jedan veoma bitan period vašeg života i značajan, a to je vaš dolazak u Zoo vrt i poznanstvo sa Vukom Bojevićem. Pa, to je bila neka neminovnost. Ja sam poznavao Vukovu drugu ženu. Neću sad da odajem tajnu kako to, zato ja sam je i porodio, to su njihovi lične porodične stvari, ali u stvari Vesna me je zamolila, kaže ona meni, slušaj, kaže, porađa se neki majmun u zoološkom vrtu, ne mogu da ga porode već 3 dana, da li bi ti došao gore da vidiš, kako da ne, i ja, kaže, poslaće kola po tebe. I sad Vuk je mislio, dolazi neki profesor čuveni i tako dalje sa ginekologije, i ja dođem tamo u kavez i vidim ženka šimpanze leži na nekoj slami i iz nje izlazi zelena plodova voda. I neko kaže, ona je sad dobila proliv. Ja kažem, to nije proliv, to je zelena plodova voda. Plodova voda je obično bistra, međutim, kad plodova voda pozeleni, to znači da plod ispušta mekonijum, to je ono izmet od ploda, pozeleni, i to znači da je plodu u životnoj ugroženosti. I možda je čak i rekao, najverovatnije da je plod i uginu u njoj. I počinje sepsa, ali tako? Da li je počinje sepsa, ali u stvarnom pogodno je da se napravi sepsa. Sva pogodnost postoji. I sad je rekao, ja ne mogu to ovako, moramo da dovedem moju ekipu da je uspavamo, i ja dođem, dovedem ovog anestezijologa, babicu, instrumentarku i sve, uspavamo je, i ja je porodim, i stvarno se rodi mrtva mladunča. Vuk je bio presrećan što je ona ostala, ta Lijana, ženka, ostala živa, i onda je, kaže on meni, čim ostane trudna, ja ti javljam, sledeći put dolaziš da je porodiš. Važi, Vuče, nema nikakvog problema. Nije prošlo nekoliko meseci, Vuk me zove i kaže, slušaj, ona je ponovo ostala trudna. Šimpanze imaju jednu pojavu da otekne pozadi vulva i taj predeo oko vulve, to bude kao neki tumor. I svi misle kako šimpanze ima tumor. Taj period se zove estrus, to je taj polni žar kada se ženke i pare i ostaju trudne. Ako se u sledećem ciklusu ne pojavi taj tumor, onda znači da je ženka ostala trudna. I pošto se nije pojavio, Vuk je na osnovu toga znao da je ona trudna. I onda je, ja se izvinjavam, onda je došao je, sećam se, oktobar, novembar mesec, nama su već bili uveli sankcije u junu mesecu, i jednog dana Vuk me zove, kaže, ona krvari. I ja hitno zovnem anestezijologa, dođe cela ekipa, uspavamo je odmah, i sad ajde, pregledamo je, ja je pregledam, međutim vidim da obično mladunče i čovek, dete, kad se rađa, prednjači glavom, glava je prva koja izlazi kroz porođajni kanal, i onda, ja vidim, ne prolazi glava, pipaju se, mi to kažemo, sitni delovi, to su ruke i noge. I kažem, Vuče, ja sad bi trebao, a vidim da je potpuno otvorena. Znači, sad samo da se rodi dete. Ja kažem, ako sad bi trebao da prokinem vodenjak i da uhvatim malog za nogu i da ga na nogu izvučem napolje. Kaže on, radi šta znaš, ti si akušer. Međutim, rekao, ako ja ne znam, ja znam kod deteta, da razlikujem unutra, kad uđem rukom, da razlikujem ruku, šaku od stopala, ali kod šimpanze i palac u opoziciji prema drugim prstima i na nozi i na ruci.
I ako ga uhvatim za nogu, pomislit ću da je ruka, ako uhvatim za ruku, pomislit ću da je noga. Ako ga uhvatim za ruku pa povučem, ja ga uvodim u poprečni položaj, znači ulazi rame, tada je porođaj nemoguć, moram da radim carski rez. I ja za svaki slučaj jodiram prednji deo trbušnog zida i pripremim je za carski rez, ako napravim poprečni položaj da izvučem na carski rez. I sad ona spava, ja prokinu vodenjak, uhvatim, izvučem i to što sam izvuko, ja ne znam da li je ruka ili je noga. I sreće Zoki Rajić koji hrani šimpanze, kaže to je noga. Ja povučem i izađe i druga noga, ja sad vidim da je to guza od šimpanze, ja počnem da vučem, međutim vidim da sam je zaglavio, vidim da je žensko mladunče, vidim da sam je zaglavio već na grudnom košu, rekao, jao, još gore kad dođe glava, neće moći da se porodi uopšte. Ja je vratim unutra, napravim gore rez i izvadim je na carski rez. I sad nisam znao da mladunče od šimpanze kad se rodi, ono ne plače, kao dečije mladunče, kao čovečije mladunče. I on onako, sad jedna doktorka sa mnom tu, kaže, ima srčanu radnju, diše i tako dalje. Rekao, što ne plače? Kaže, ona ne zna. I ja sad ne plače, međutim vidimo, ja malo ostavim, dođem do mladunčeta, vidim, mladunče me gleda, mrda glavom, lepo diše, vidim, sve je okej, nema, ništa, je to kod nas, odnosno u pravom akušerstvu, kad ne plače dete, pa to je panika. Znači, mora da zaplače, ovo ne plače, a vidim da je sve u redu. Ništa, ja sad završava carski rez, Bog zna kako, i sad sutradan u novinama se pojavi ovaj tekst da se rodila Zorica ili babica bila Zorica i tako dalje. I sve prođe Bog zna kako. Posle par meseci Lijana ponovo trudna. E, sad idemo odmah na varijantu da radimo carski rez. To je već bila možda 93. 94. godina. U sali, tu ima jedna sala, ti si bila u toj sali gde je majmunara, u toj sali gde može da stane, može sala recimo 5 sa 8, bilo je jedno 100 ljudi, bilo je jedno 30 fotoaparata, bilo je 8 kamera. Strani mediji su dolazili. I mi smo se nabili u ćoše jedno, ja sam napravio operacioni sto i snimili smo ceo taj carski rez. Reuters je prodao taj carski rez iz Beograda, gde ništa nije moglo da izađe. Reuters je prodao taj carski rez u 400 TV centara. Meni su se ljudi javili iz Melburna, iz Australije, iz gore iz Osla, iz Švedske, sa celog sveta, da su gledali porođaj šimpanze u Beogradskom zoološkom vrtu. Svi su bili oduševljeni i tako dalje. Tako da je to prošlo onako super. Tako ste počeli, onda ste poradili. E, tako smo počeli i naravno posle toga smo napravili mnogo lepih stvari. Bilo je tu i puno anegdota, jer kad družite se sa Vukom Bojovićem i sa Jovom Antonijevićem, tu je smeh do suza svaki dan. E, pa to bi mogli malo da predstavimo gledalcima. Kako je izgledalo to druženje? Ko je sve tu dolazio od bitnih ljudi u vrtu? To se nije propuštalo. Svaki vikend se sedelo u vrtu i prisustovalo raznim anegdotama. Vuk i ja i Jova smo se viđali svaki dan. Znači, ja ujutru kad pođem na posao, prvo svratim u zoološki vrt da popijem sa Vukom kafu, da vidimo šta ima novo, onda odem na posao, završim posao koje imam da završim i onda posle posla svratim opet kod Vuka na kafu. Tu je već i ova. Pričamo u 6 ujutru, 5 ujutru. U 6 ujutru, 5 ujutru, tako je. Onda Vuk je već u 5 sati u zoološkom vrtu. Tu onda prve službenice Mica i Rada donose dnevnu štampu. Vuk je bio specijalista za čitanje štampe između redova. I on me je obaveštavao, ja sam štampu prestao da čitam, jer me Vuk obaveštavao, o svemu je znao sve, zaista. Nema stvari koju nije on pratio i nije poznavao, on je svu dnevnu štampu čitao svakog dana. I onda je, kad se posle posla vidimo, tu je već došao i ova, nas trojica posedimo, popijemo kafu, ja onda idem kući i tako smo se družili, Vuk i ova i ja. Međutim, kad dođe subota i nedelja, onda je glavni sastanak i mi smo taj sastanak zvali analiza. Tu se analizirao sve i sja, a naročito su ključni događaji su bili priče Jove i Vuka. To je bilo toliko smešno i toliko duhovito da smo mi
svakoga dana želeli da čujemo istu priču, jer su uvek Vuk i Jova u tu priču nešto novo dodavali. I ovo je, recimo, jedna priča koju možda ni ti ne znaš, iako si Jovina ćerka. Jova je imao strašno jednu veliku slabost, a ta slabost se zvala tombola. Jova je krišom od dece i od žene bežao na tombolu skoro svaki dan. Da bi nešto odigrao, samo dve ruke ili tri partije ili već kako je on to zvao. Ja nikad nisam bio na tomboli, tako da ni ne znam kako se to igra. Uglavnom, jednoga dana mi smo sedeli, obično je pričao kako uzme puno novina, ode u toalet, u kući ode u toalet i onda sedne na toalet, zaključa se u toalet, ostavi te novine i kroz prozor od toaleta pobegne na tombolu, bude jedno sat, dva vremena na tomboli i kroz prozor od toaleta ponovo uđe u kuću kod Ksenije i kod vas. tako da i ova na taj način bežao od kuće na tombolu. A jednog dana smo sedeli onako na analizi, bila je letnja žega strašna. Vuk je nekim čudom strašno voleo muške životinje. Tako da su svi ti njegovi muškarci bili mačo tipovi, od jarca nekog zorana do pastuva tigra, i između ostalog bile su dve zebre, Tika mužjak i Poli ženka, jer je Politika bila kuma, pa je Poli bila ženka, a Tika je bio mužjak, i onda su njih dvoje bili tamo u nekom prostoru koji se lepo video ispod one terase gde smo svi sedeli. I pošto je bila letnja žega velika, Tika je onako stajao na suncu, koje njemu verovatno nije prijelo, i istegao onu mušku stvar do zemlje. I Vuk je to prvi primetio i kaže: jao, ljudi, pogledajte da Tika nešto nije bolestan. Onda je Jova to video i kaže: Tiko! I Tika nekim kao u transu pogleda u Jovu. Jova nađe se oči u oči sa Tikom i kaže: da li Jova da ide na tombolu? Prvo pitanje Jovino. I Tika se udari sa tom stvari po grudima. I mi onako zgranuti, i ova istog momenta nas napušta i odlazi, i uveče se javlja da je dobio jackpot na tomboli. I sad danima je i ova obilazio oko kaveza sa Tikom i zvao ga: Tiko, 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 ne ferma ga ni za šta, tako da mu nije više pričinio to zadovoljstvo. Međutim, jednog dana opet na analizi dođe i ova i kaže: ljudi, šta mi se desilo, bio sam u jednoj knjigoveznici nešto da ukoričim. I kaže, dolazi jedan čovek i kaže knjigovescu, kaže: gospodine, kaže, niste mi dobro ukoričili, pogledajte 35. i 37. stranicu, ili 33. i 35. stranicu, ne, 35. i 37. I ovaj kaže, da i da vidim, i tog momenta čovek padne u knjigoveznici i umre. I mi su onako zgrani. I šta je bilo? Dođe i hitna pomoć, dođeše svi. A sa nama je bio jedan naš prijatelj, i on je pokojni, Dule Rabrenović, koga smo od milošte zvali deda. I kaže, sad deda kaže: Jovo, da li ti to nešto govori? A onda deda i Vuk se pogledaju i kaže: Jovo, stvarno ti treba da znaš da ti to nešto, ipak to je neko predskazanje. A deda kaže: dok jednom ne svrkne, drugom ne svane. Kaže Jova: stvarno mislite? Kaže: stvarno. I Jova ode na tombolu. I sutradan se javlja i kaže: ma direte vi bre, malo dođe. Kaže: celu noć sam igrao, celu noć nisu bili izvučeni brojevi 35 i 37. A Vu kaže: to te je svevišnji upozoravao da ne igraš na te brojeve. tako da su te priče sa Jovom i sa Vukom onako zanimljive. To su voljeli ljudi koji su dolazili tu iz drugih... Tu su dolazili ljudi i političari, i... Ma nema ko nije dolazio. I svi su uživali, hteli su da dolaze vikendom. Da, svi su dolazili. Za nas koji se stalno družimo sa Vukom, nekad nije bilo mesta da sednemo pored Vuka, tako da su te priče
Ja sam čak ovako napisao jednu knjižicu ovih dana, treba to da samo da dobacim slike, ne bih unapred pričao o tim pričama, ali stvarno ima zanimljivih priča. Pokušao sam da se setim svih priča i vrlo su zanimljive. Vrlo, onako, su... Imaćemo priliku opet. Imaćemo priliku da čitamo o tom. Čitamo i da komentarišemo. Još ste nešto radili sa Vukom Bojovićem u vezi životinja? Ono na što sam jako ponosan, to je kako smo odgajili beloglavog supa. Vuk ima nekoliko beloglavih supova i jedno vreme ti beloglavi... Na Balkanu je živelo svoje vremeno 4 vrste lešinara. To je beloglavi sup, to je crni lešinar, orao bradan i bela kanja. I kada neka velika životinja ugine, onda prvo dođu beloglavi supovi, pa je raspore, pa pojedu iznutrice, pa onda dođe crni lešinar, pa pojede kožu sa svedlakama i mišiće i tetive i tako dalje, i onda dođe orao bradan da pojede kost. Tako da od životinje ne ostane ništa. I u mnogim krajevima naše zemlje je tog orla bradana zovu kostoberina. I postoji još bela kanja koja i dan danas može da se vidi dole u regionu Demir Kapije u Makedoniji. Međutim, orla bradana i crnog lešinara više nema. Neki kažu da crnog lešinara možda može da se nađe u Albaniji, međutim sumnjam i na to i u tu priču. I uglavnom, kod nas jedino još ima beloglavi supova u regionu reke Ucat, u kanjonu, i u kanjonu reke Trešnjice, koja se ispod Ljubovije uliva u Drinu. I jedno vreme jedan bračni par, da tako kažem, jedan par beloglavih supova snosio jaje, oni snesu jedno jaje, leže na tom jajetu 52 dana i posle 52 dana izlegne se pile. I jednoga dana se izleglo pile i čuvari su videli pile, sutra dan nema pileta. Šta je bio? Tako jedna godina, tako druga godina, tako treća godina. Mi smo mislili pacovi pojedu pile, međutim, shvatili smo najzad da to roditelji pojedu pile. I onda smo brzo zvali sve ptičije parkove po svetu i onda su nam rekli, ima neki ptičiji park Walsrode iz Nemačke, koji su nam rekli da je kanibalizam kod beloglavog supa neizlečiv. Nego da se uzme jaje nekoliko dana pred izleganje, da se jaje izleže u inkubatoru i posle toga da se mali hrani ručno. Međutim, pošto beloglavi supovi su strvinari, imaju specifičan vid hranjenja, a to je da roditelji se najedu, pa povrate tu hranu, pa to mali jede. I samo tako može da se othrani. I sad, nismo znali šta ćemo i kako ćemo, mi onda izvadimo tog malog iz gnezda, jaje uzmemo iz gnezda, u inkubatoru ga izležemo, sad trebalo imitirati odraslu pticu. Pitali smo razno razne parkove, Nemci su nam rekli da treba sa enzimima pomešati hranu, mi smo to kad pomleli meso i tako dalje, i uspeli smo da odgajimo. Ja sam se setio da hvatam velike ptice i sa aspiratorom izvučem iz voljke onaj sadržaj i pomešam taj sadržaj iz voljke sa hranom. I to kad se usmrdi, ja to dajem tom ptiću da jede i on je dosta dobro i dosta brzo porastao. Međutim, radnik jedan kad je porastao veliki, on ga je ukljuno, taj je ptić imao 9 kila, ukljuno ga, on ga je ispustio, slomio mu nogu i ta noga nikad nije zarasla i tako da je taj prvi ptić koji se zvao Blagoje uginuo i ništa nismo uspeli da uradimo. Međutim, sledeće godine se rodi drugi ptić. Onda sam ja seo i razmislio i onda sam shvatio da odrasle ptice, kad hrane mali, oni pojedu iznutricu od neke životinje. I sa iznutricom hrane malo. I onda smo mi uzeli jagnjeća crevca, jagnjeću digericu, to sitno iseckamo. I ja sam tražio od mog prijatelja, koji je, nažalost, takođe pokojni, Zorana Krivokapića, koji je bio hirurg na prvoj hiruškoj klinici, i rekao sam mu: Zoki, ti imaš pacijente sa ileostomom,
molim te da mi svakoga dana pošalješ kesu tu, jer to su enzimi iz tankog creva koje vi bacate, i onda smo mi sa tim enzimima prelivali ta jagnjeća crevca, to kad se usmrdi, niko nije smeo da prođe pored tog odelenja gde sam ja držao tu hranu za tog malog, a mali se osjećao kao da je u francuskom restoranu. Jeo je to i porastao je na toj hrani koju smo mi uspeli da napravimo u veštačkim uslovima. Naravno, i dan danas je on, zovemo ga Đorđe, prstenovan je. Ja sam teo da napravim jednu ekspediciju, da ga ponesemo i da ga pustimo u kanjon reke Uvca. Međutim, ne znam zašto, tu ideju je prvi dobio Duško Kovačević, i teli smo Duško i ja da idemo zajedno da ga ponesemo, i da Duško je inače veliki zaljubljenik takođe u prirodu, i teli smo da ponesemo supo i da ga pustimo u prirodu. Međutim, ne znam zašto nismo do dana današnjeg to uspeli da uradimo. Ali, kažem, veoma sam ponosan na to. To je onako najznačajnije delo koje sam ja uspeo da napravim u Zoološkom vrtu. I sećam se da, pošto sam sa Vukom putovao ovako po Evropi, po mnogim zoološkim vrtovima, kada god veterinaru u tom zoološkom vrtu u Minhenu, u Beču, u Antwerpenu ispričam tu priču, oni su svi oduševljeni. Kako ste Kako smo uspjeli da odgajimo beloglavog supa. Ima još jedna zanimljiva priča, to je da volite neobične kućne ljubimce i držali ste jednog kućnog ljubimca. Držao sam mnoge kućne ljubimce. Ali jednog specifičnog koji je mogao baš mnogo da naraste. Da li ste se plašili na pitona, mislim? Pa da, ali zanimljivo je da ima jedna druga priča. Moja deca se takođe ne plaše zmija. Ja sam ih tako vaspitao kad su bili mali. I onda je sad imam ćerku od 4 godine i jedva čekam da je upoznan sa zmijama, da se i ona ne plaši zmija. Jer ona je po svojoj prilici mnogo na mene i duhom i tako po nekim karakternim osobinama. Moj sin je bio srednji i je bio na pecanju na Savi. I pecali sa nekim svojim drugom, i kako je koja belouška naišla, tako je on uvatio belovušku i stavio u kesu. I jednog dana donese punu kesu belouški i stavi na terasu. Mi smo tada stanovali na 5. spratu na Novom Beogradu, i ja dolazim kući i vidim pun džak belouški. Imalo ih jedno 30-40 komada. Kaže, Miloše, šta si donosio ovolike zmije? Međutim, vidim jednu beloušku ogromnu. Ja takvu zmiju, takvu beloušku u životu nisam vidio, toliko veliku. Rekao, sad sve ove zmije da vratiš na Savu, ostavi samo ovu veliku i stavi je, rekao, pod ovu gajbicu. Sutra ti dolazi tvoj jedan drugar i da mu pokažeš, pa onda kad on dođe, zajedno da je odnesete na Savu, da je pustite. I on kaže, dobro. I sad zmija je ostala na terasi pod tom gajbicom, i ja sutra dan ujutru ustajem, i ja idem, rekao, da bacim pogled na zmiju. Nema zmije. Vidim, ostavljena otvorena terasa. Ja pogledam onako po dnevnoj sobi i uđem kod njih u sobu i kaže, slušajte, zmija nije pod gajbicom, najverovatnije je negde ušla i pod krevet ili negde ispod kuhinje i tako da je ušla u sobu. Rekao, kad ustanete, nađete je, uhvatite je, i rekao, pravac na Savu da je pustite. Misliš da se neko pomerio iz kreveta? Rekli ste otprilike, ćale, ajde, nemoj da nas budiš, pusti zmiju na miru, neka šeta po kući. Uglavnom, posle izvesnog vremena, kad su se probudili, kad su ustali, zovu me i kaže, nema nigde zmije. Pa rekao, dobro, onda je verovatno sa terase krenula dole pala, sa 5. sprata i otišla. Ili kod komšija otišla. Posle jedno 15 dana, komšija ispod nas sretne Miloša i kaže, Miloše, jesi ti imao neku zmiju? Miloš kaže, jes. Kaže, znaš gde sam je ubio? Kaže Miloš, ubili ste zmiju. A kaže, pa ubio sam je u dnevnoj sobi. Ona je pala kod njega i kod njega ušla u dnevnu sobu, i on je video zmiju i prenerazio se čovek, prvo šta je uvatio klagiju, šta je bilo, i uvatio i ubije zmiju.
A mislio je da je on doneo sa placa u torbi iz vikendice. Nije znao otkud zmija kod njega na četvrtom spratu. Tako da je to, to je. A inače, pitona smo imali, zato što smo Vuk i ja uspjeli da izležemo pitone. To nije nikakva mudrost, ništa, ali uspjeli smo da izležemo jedno 50-ak pitona u Zološkom vrtu, tako da je, ja sam od njega uzeo jednog malog pitona, doneo ga kući i jedno vreme je bio kod mene, tako da sam ga posle poklonio jednom dečku u Gornjem Milanovcu koji ima svoju prodavnicu za kućne ljubimce i ne znam šta je bilo sa njim posle izvesnog vremena. Ovo, znam da ga je držao u izlogu u terarijumu. Lepa priča. Ima ta vaša ljubav prema prirodi vas je i dovela do toga da budete i osnivač jednog ekološkog udruženja koji se zove Suborska greda. I šta je cilj tog udruženja? Pa nisam ja osnovao to udruženje, ja sam se samo priključio, to je udruženje mojih pranjanaca. Suvoborska greda je inače, planina Suvobor ima svoja dva vrha, jedan se zove Ravna gora i drugi se zove Rajac. Na Ravnoj gori je bio centar, odnosno bila komanda četnička za vreme Drugog svjetskog rata, a inače ta Suvoborska greda ili Suvobor koji je kao greda isprečila se onako u Srbiji je bio, kako da kažem, osvajački centar za Austro-Ugarsku vojsku. Kada su napali, oni su posle bitke na Gučevu, posle bitke na Gučevu krenuli da zauzmu Suvoborsku gredu. I onda su smatrali, ako zauzmu Suvoborsku gredu, podelit će Srbiju na dva dela, tako da Srbija neće moći da se brani. Naravno, u tom njihovoj zamisli presreo ih je Živojin Mišić, koji je povukao vojsku, vojska se odmorila nekoliko dana i u jednoj kontraofanzivi koja se zove Kolubarska bitka odbacio je Austrijance i vratio ih nazad preko Drine. Tako da je ta Suvoborska greda na neki način centar otpora. Jeste bila da se osvajački poduhvat Austro-Ugarske vojske, ali i centar otpora svim neprijateljima Srbije. Zato su moji pranjanci nazvali to ekološko udruženje Suvoborska greda. Suvoborska greda nema nikakvih političkih ambicija. Mi ne učestvujemo ni u kakvoj političkoj kampanji, ja ne bih ni učestvovao, ali sam se priključio i vrlo podržavam Suvoborsku gredu, njihove ideje i dobio sam od njih majicu, ja sam čak teo danas da se pojavim u majici, pa rekao neću. Ipak neću da se pojavljam u majici Suvoborske grede, čak ću tu majicu da poklonim nekom tamo momku koji kod mene stanuje na Novom Beogradu. I mi se trenutno borimo protiv najveće opasnosti koja preti Srbiji, a to je Rio Tinto. Rio Tinto je neka australijska kompanija koja je svuda po svetu ostavila pustoš. I sreća je da postoji internet, da mogu ljudi da vide šta je Rio Tinto uradio po svetu. Inače, da ne postoji internet, taj Rio Tinto bi do sad napravio kod nas katastrofu i niko ne bi mogao ništa da uradi. Ovako svi znamo šta je Rio Tinto uradio, da je svuda napravio pustoš, da će to da bude katastrofalno zagađenje i naravno kad smo to videli, ako je mogao to da uradi na Madagaskaru, što ne bi mogao da uradi kod nas? Pogotovo što nije njega niko zvao ovde. Rio Tinto je došao ovde zato što je shvatio da imamo potkupljivu vlast. I ja kad sam čuo od Vladete Jankovića da je Rio Tinto nudio Koštunici 1.000.000.000 evra samo da uđu u Srbiju i da je to navodno ih Koštunica odbio, a oni su ipak došli, znači neko je tu 1.000.000.000 uzeo. I sad mi treba da nam opustoši ovo malo zemlje što imamo, mi drugu zemlju nemamo. Mi smo pobegli iz Hrvatske, pobegli smo, napravili tu Republiku Srpsku koje se držimo, sad Kosovo je pod znakom pitanja velikim i vidite dole šta se radi na Kosovu. Amerikanci podržavaju te, oni sad kao nešto, neću to da komentarišem ništa. Jedino što je sigurno naše,
što je sigurno da smo mi tu, sigurno to je ta zapadna Srbija. Zapadna Srbija je onako duša i srce sad Srbije. I sve je čisto, ja sam pre neki dan bio tamo u Nedeljicama gde navodno treba Rio Tinto da... To ako bude zagađeno, to će biti katastrofa. I ja ne plašim se da kažem da onaj ko dovede Rio Tinto u Gornje Nedeljice, da započne kopanje litijuma tu, to je veleizdajnik Srbije. Makar ko bio to na čelu države. To ne sme da se dozvoli. Onako lično misli da se to neće ni dozvoliti. Shvataju oni da to nije kako treba. Ali verovatno ne znaju što da rade sad. Verovatno taj Rio Tinto ih drži veliku lovu je neko uzeo za to i sad ne znaju kako da se odbrane od toga. To ni po koju cenu ne sme da se dozvoli. To je nešto strašno. To je samo zato da bi se neko lično obogatio. Mislim, može da priča ko šta hoće, da ćemo mi imati fabrike automobila na struju, da ćemo mi imati baterije. To ceo svet ne interesuje. Koga interesuje naša proizvodnja automobila? Nikoga. Apsolutno nikoga. Što će, Japanci će staviti ključ u bravu kad ide da smo mi počeli da proizvodimo automobile. Glupost. A zato imamo voće, povrće koje treba da... Ne, ono što je najvažnije, sam Rio Tinto je rekao da će eksploatacija trajati 30-40 godina. 30-40 godina prođe ovako. A šta ćemo da radimo kad prođe to? Šta ćemo onda da radimo? Kad je taj ceo region zagađen, a to je nama najplodnije što ima Srbija. Najplodniji deo što ima Srbije, ne računamo Vojvodinu i ne računamo Metohiju. Mi nad Metohijom nemamo, sada ne možemo da radimo ništa u Metohiji. U Vojvodini i tamo se prave neke fabrike koje zagađuju prirodu. Dakle, jedino što je nezagađena priroda, to je ta zapadna Srbija, baš taj Jadar, Loznički kraj i tako dalje. Pa mi treba da se borimo da očistimo Drinu, da Drina bude naša matica vodilja, a ne da je zagadimo. To je nešto... Ja sam dosta pričao o tome, ne bi sada da pričam kako je to, zbog čega je to otrovno i tako dalje. Samo da kažem da se to ne sme ni po koju cenu dozvoliti. Ne sme se dozvoliti zato što je neko uzeo pare i doveo nam zagađivača pred vrate. To ne možemo tako. I onako je sve dovoljno zagađeno kao i vazduh. Pa nije, sve to može da se očisti. Sve ovo što je sada zagađeno može se očistiti. Ali ukoliko bi Rio Tinto došao, više se ne može očistiti. Onda to ovo se je zagađeno za vijek i vijekova. Inače, vi ste gde sad živite, jedan deo Savskog nasipa, koji je Keja, koji je prilično onako močvarski i... Razen, vi ste napravili pravu malu zelenu oazu i to vam se komšije dive i dolaze tamo, mislim, to ne može da se ne prepozna. Ja sam onako dete prirode. Odgajan sam onako u tom duhu. Ja se sećam, škola u prilikama u koju sam ja išao, bila je ogledna osnovna škola, jedna od 20 oglednih škola u bivšoj Jugoslaviji. Znači, prilike su bile... za mene centar sveta. Tu je bio cvećnjak, tu je bio park oko škole, stalno se nešto radilo, stalno se nešto okopavalo i to je meni davalo, zato što smatram da se malo više pažnje treba pokloniti deci koja idu u školu da svakoga dana nešto rade u prirodi. Da čuvaju prirodu, to je najakcija. Ja mrzim reč akcija. Da jednom godišnje očistimo Savsku obalu, to ne dolazi ovdje. To ništa nismo uradili. Savska obala se mora čistiti svakodnevno. Tek kada svako odelenje, recimo škole 20. oktobar, svakoga dana ode na Savu da očisti Savsku obalu, ja ću reći, ovo je divno. Znači, oni mogu svakoga dana da posvete jedan dan ili jedan čas ekologiji oko svoje škole. Svaka škola to može. To je prilička škola radila. Mi smo bili u selu gde je bio čist vazduh, gde je bilo sve. Prilička škola je imala svoju ekonomiju. Gde je svakoga dana gajila nešto oko škole. Neke poljoprivredne proizvode i tako dalje. Preko leta, kada najviše treba dati biljkama, kada su deca na raspustu, direktor škole, to je moj otac,
uveo je da jedno odelenje mora 7 dana da dolazi svakoga dana sa svojim učiteljem ili razrednim starešinom, da celu tu ekonomiju održava, da zaliva, da okopa, da oplevi. Kad prođe njihovi 7 dana, onda dođe drugo odelenje, bez obzira što su na raspustu. Tako da u jesen kad dođe, rodile su jabuke, rodile su kruške, rodilo je sve, da deca vide kako to treba raditi. I škola je recimo imala u to vreme, sva deca su morala da nauče da voze bicikl do 4. razreda osnovne škole. Svi su morali da nauče da voze bicikl. Ja se sećam vremena kad učiteljice nisu znali da voze bicikl, pa jadne po nekom igralištu, prvo one preko leta uče da voze bicikl, da bi u jesen učile đake prvake. Onda je nabavljene su bicikle i sva su deca morala da znaju da voze bicikl. Onda u 5. razredu svi muškarci su morali da znaju da voze moped. I svi su vozili moped. U 8. i 7. razredu svi dečaci su morali da nauče da voze traktor. Škola je kupila traktor i onda su svi po fudbalskom igralištu vozili traktor. Tako da je te van nastavne aktivnosti su za seosku decu bile izuzetno važne. I ja sam porastao u jednom tom duhu, tako da meni nije bilo teško da, kažem, da uzurpiram, mada su me neke komšije tužile. Tužili su me zašto sam ja to uzurpirao, te livade, i od toga napravio park. To je jedan divan park. Ti si bila tamo, ja sam napravio jednu botaničku baštu. Malo, tu ima sekvoja, tu ima drveća raznog, tu ima himalajski bor, tu ima nekih kedrova, tu ima nekih piramidalnih hrastova. I onda sam ja vidio šta sve tu može da poraste, jer je tu 5 metara dubog pesak. Onda sam u Banatu postoji jedan rasadnik, tamo u pločici, zove se Zelena pločica, da neki Vlada, ja se sa Vladom konsultujem, Vlada kaže, ja ću tebi da kalemim to i to, na neku tečer ti naredam i kalemim na neku pustinsku tuju koja ima, pušta odmah žilu centralnu dole do vode, u pesak, i onda tu gore raste šta god hoće, tam je on na kalemi. Tako da sam ja uglavnom sadio te pustinske tuje, na koje kalem je on sekvoje, pa onda, ne znam, likvidambar, pa ne znam, neke biljke koje mogu tu da porastu u pustinji i na tom pesku. Naravno, ja to kosim, zalivam, dudova ima puno i žalosnih sekvoja. Ima jedan deo koji ja zovem Japan, tu imaju japanska sofora, pa tu imaju, kako se zovu, japanske trešnje, tako da ljudi kad dođe maj, ne moraju da idu u Japan da gledaju cvetanje japanskih trešanja, mogu da dođu tamo u blok 70 i da vide kako cvetaju japanske trešnje. To je mnogo lepo, ljudi dolaze, slikaju se, to je divno. Naravno, u početku su me ljudi tužakali i onda me zove jednom prilikom sudija za prekršaj i kaže, molim vas dođite da mi donesete potvrdu da vi to sve radite u dogovoru sa gradskim zeleninom. A to ja zaista radim. U dogovor došao je direktor gradskog zelenila i dao mi, znajući za sve to, dao mi potvrdu da ja to sve radim. Dopalo mu se čoveku da ja to sve radim u dogovoru sa gradskim zelenilom. I ja sam to sve radim u dogovoru. I onda kada dođete i donesite mi potvrdu da radite sve u dogovoru sa gradskim zelenom, rekao, ne pada mi na pamet. Naložite mi da ja to sve posečem i ja ću to da posečem sve za 5 minuta. Ma ne, kaže, ja sam bila tamo, sudija mi kaže, ja sam bila tamo i vidjela sam da je to predivno. Pa rekao, onda, jeste vi, rekao, nezavisan sudija? Kaže, jesam. Onda taj ko me tužio, kažite mu, mrš, i kažite, ovaj čovek radi sve kako treba, ovo je lepo i gotovo. Međutim, šta je ona uradila? Ona je otišla i uzela tu potvrdu, tako da je rešila pitanje. Naravno, to danas dolaze majke sa decom, dolaze. Ja sam tu doneo neko, Vuk mi je dao neko kamenje iz zoološkog vrta da napravimo ognjište i onda tu zapalimo nekad uveče vatru. Tu se svakog badnjeg dana pali badnjak na tom ognjištu, tako da je mnogo lepo. Komšijska omiljena okupljenja, tako da. Jeste. I komšije i van komšije kuće. I šetači. I svi dolaze tamo. Tako da je to mnogo lepo. Je li istina da ste, kako da kažem, svoje prijatelje koji više nisu među živima posvetili pod drvo? Tako je. Čak sam, prvo sam posadio sam jedno drvo za Vuka Vojovića, jedan hrast. I
Taj hrast smo i osveštali, dolazili su dva popa da ga osveštaju i dolazilo je puno ljudi, tog dana smo skuvali ručak i dole smo postavili jedan kamen na kome piše da je to uspomena na Vuka Bojevića, direktora, i nazvali smo ga Vukov hrast, da ne misli neko da je hrast od Vuka Karadžića, jer obično me pitaju da li je Vuk od hrasta od Vuka Karadžića. Međutim, kad dođu i kad pročitaju taj tekst na kamenu, onda se svi oduševe. I kada smo to postavili, jednog dana dolaze neka tri Crnogorca i pitaju me, pošto je to objavila Politika, gde je hrast Vuka Bojevića? Onda su oni, ja sam im pokazao gde je, onda su oni došli, prekrstila su se svi trojica i svi su poljubili taj hrast i ja sam rekao, a ovaj hrast ima velike uslove da jednog dana postane zapis, da se ljudi kod njega iskuplje. Ja sam čak tu održao prigodan govor tom prilikom, sam rekao da je taj hrast, da taj hrast dolazi sa padina Subora, a hrast je donesen iz rasadnika Lepo polje kod Ljiga, gde je vlasnik tog rasadnika je moj prijatelj Uča, i on mi je poklonio taj hrast. I je, u to vreme je bilo aktuelno da se poseče onaj hrast koji je smetao autoputu pored Savinca, tamo onaj autoput Miloš Veliki, pa su seljaci nisu dali i tako dalje, što je potpuno razumljivo da ne daju da. I onda sam ja rekao da je ovaj hrast koji mi sadimo ovde unuk toga hrasta koga su posekli da autoput ne bi imao krivinu, da ljudi koji idu iz Beograda na Zlatibor stignu na Zlatibor jednu sekundu ranije. I da zima, kad dođe zima, svo drveće baca lišće, jedino hrastovi zadrže svoje lišće da bi ljudi pravili badnjake za badnji dan, i kada zimi počnu vetrovi da duvaju Šumadijom, onda lišće počinje da šušti, i tako hrastovi govore. I tako je taj hrast koga su posekli pričao ovom našem hrastu svog unuku, događaje iz vremena kada je on bio mlad, a to je vreme prvog srpskog ustanka. I pričao mu je o Arseniju Lomi, o Tanasku Rajiću, o Lazaru Mutapu, to su inače ljudi iz tog mog kraja, tamo iz Milanovačkog kraja, i gde sam ja išao, zaboravio sam kažem, da sam u Gornjem Milanovcu završio gimnaziju, i da je on imao rođaka, daljnjeg rođaka u Takovu, pazi, hrast imao rođaka hrasta u Takovu, ispod koga je Miloš Obrenović digao drugi srpski ustanak. I da će ovaj naš hrast, koji je zapamtio te priče, jednog dana kada raširi svoju krošnju, pričati ovim topolama na Savi te priče, one će ga zaljubljeno slušati i rekao, a mi ćemo živeti u nadi da ovuda nikada neće proći autoput. Tako da će taj hrast doživeti u sudbinu da satrune od starosti tu, da se pretvori u panj tu pored Save. Naravno, svi su bili oduševljeni, tako da, čak mi je Dule Kovačević rekao, Dule, ja si ga ispričao, to ni neki ni pisac ne bi mogao da napiše. Tako da je... Možda je neki scenarij za... Onda sam, posle toga, smo zajedno posadili jednu tuju za Jovu, i sad mi je ostalo da posadim jedno drvo za dedu. To čekam da pronađem prigodno, tražim jedno drvo, odredio sam i mesto i sve, tako da ću jednog dana pozvati Oliveru, dedinu ženu, da dođe i da onako zajedno posadimo to drvo za dedu. Dule, da li imate neku poruku ili šta biste stvari poručili gledalcima Balkan Info? Pa ja ne volim te poruke. Ja nisam čovek koji sad treba nešto da poručuje, da to jednostavno da slušaju sebe i da budu, da se pridržavaju onoga što im njegov mozak i srce kaže, da ne slušaju mnogo drugih. Hvala vam na ovom divnom razgovoru. Vratiti se ovako u jedan život ispunjen, zanimljiv, stvarno je vredilo da se ovo čuje. Hvala što ste nas gledali, ostanite i dalje i pratite Balkan Info. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.